Dobar dan. Dobar dan. Dobro večer, kako kome. Evo tu smo na žurci. Jeste, da. Kraj je nakon 10 meseci. Koje su vaše impresije posle toliko vremena? Pa bilo je uzbudljivo i napeto, mogu da vam kažem. I drago mi je što je Dejan pobedio, mislim da je zaslužno pobedio. Recite mi, što se tiče ljubavnih parova u kući, vi ste neko ko je bliskog jezika. Zanimaju me vaše procene, tipa Sandra i Anđelo, pošto znamo kako ste reagovali na njegove suze i na sve to. Ipak je on bio neko vama blizak i da kažem deo porodice. Pa dobro, ispostavilo se da nisu bili suze zbog Teodore, nego zbog prostora, tako da, eto, baš mi je drago da je našao napokon devojku svog života i da podržava njegova porodica i želim sve najbolje. Znači, dakle, vi ste za to. Koje su prognoze? Da li će uspjeti? Smatrate da je ona prava devojka? Pa da... ne može. Ona je devojka savršena. Mislim da je jako dobra prilika za Anđela i mislim da je on sazreo, kao što je rekao, da može da želi jednu ozbiljnu devojku pored sebe. Atraktivna, pametna, inteligentna, ima sve kvalitete. Pošto je ova sezona za nama bila jedna, ne jedna, nego jedna od gledanijih i najgledanija, oborila je sve rekorde, da. Zanima me, da li postoji jedna reč koju biste mogli da opišete prethodnu sezonu za nama? Skandalozno, turbulentno... Ja bih rekla da je skandalozno i malo je bilo degutantno u nekim situacijama, znači... Ali to je to, reality, nikad ne znate što ja kažem njima, uđeš sa jednom teorijom, a izuđeš sa sasvim desetom, znači ne zna se. Počeo od moje Teodore kad je ušla sa jednom pričom, je ušla s jednom namerom, a izašla je sa skroz drugom. Tako da mislim i ovo, svaka taka, ne zna se. To je jednostavno ova situacija i ovde kad pređu Nova i Makedoniju, znači ne može se zna šta se dešava. Rekli ste degutantno, po vašem mišljenju, jedna situacija koja je najdegutantnija za ih? Najdegutantnija bi bila mala Viki, znači totalno me razočarala kada je bila ona svadba u toku dana što je bila, imala seks, znači ipak je ona majka, devojčica jedna i nije priličila. Ništa, Goca, neću se više zadržavati, hvala vam puno, vidimo se nešto kasnije.